Meka moć protiv rezolucije u Srebrenici. Pahor želi da nasledi Lajčaka. Đaci ih ne znaju da trče, pa se i lopte plaše. Nema pukotina u opoziciji, reč je o taktici. Makron iskaje aplikacijom drži Vučića u šaci. Ovo su neke od naslova koji su se našli na naslovnim stranama današnjih dnevnih novina. Njihovog jutra prelistavamo i komentarišemo u društvu Nemanje Nenadića iz organizacije Transparentnost Srbije. Dobro jutro, hvala što ste ovoga jutra sa nama. Samo nešto manje od 3 sata od sastanka kome ćete prisustvovati, pretpostavljam, danas. Dakle, predsednica Skupštine je pozvala i predstavnike opozicije, ali ovoga puta i predstavnike civilnog sektora. Šta očekujete od tog susreta? Pa da, pozvani su, koliko ja znam, predstavnici svih poslaničkih grupa, kao i 3 nevladine organizacije, CESID, CRTA i Transparentno Srbija. I dobro ste rekli u uvodu da ću prisustvovati sastanku. Da, to je sigurno, ali nadam se da će biti mogućnosti za aktivno učešće. I to je ono što je najbitnije kod ovakvih stvari. Dakle, hoće li to zaista biti otvorena debata. Ili nema posmatranja. Da, ali još važnije, čak i ako bude debata, ono što je nama glavni razlog zašto uopšte i dolazimo na ove razgovore, jeste to da ima mnogo stvari koje bi trebalo još menjati u zakonima koje se tiču izbora, a koje se ne nalaze u materijalima koje smo dobili, koje je vlada, odnosno vladina radna grupa, pripremila. I to ćemo pokušati da promenimo. Premijerka kaže da je za primjenu 7 preporuka od 25 koliko ih ima potrebno da se izmeni 5 zakona. Kaže zakon o izboru narodnih poslanika, o lokalnim izborima, o finansiranju političkih aktivnosti, o sprečavanju korupcije i zakon o Ustavnom sudu. Jel mislite da su ovi zakoni obuhvataju sve one probleme i izmene ovih zakona ili bi donela do rešenja problema, ili bar poboljšane situacije? Da, možda nam treba malo više vremena da bi se shvatilo ovako. Znači, ta izjava jeste tačna, ali nije potpuna. Dakle, imamo tih 5 zakona i u tim zakonima se trenutno, ono što je na stolu, su izmene i dopune koje su veoma ograničenog obima. Sad mogu da vam, recimo, jedan primer navedem. Zakon o finansiranju političkih aktivnosti koji reguliše kako se finansira kampanja. Ovde je predložena promjena samo u jednom članu i to oko stvari koja je prilično nebitna sa stanovišta sagledavanja svih onih problema koje znamo. A s druge strane, postoje mnogi preporuke od DIR-a, ne samo date nakon novih izbora, nego izbora iz 2016. 17. 20. 22. koje su i dalje nerešene. Naprimer? Naprimer, recimo, jedna od preporuka je da se u Srbiji uvede, kao što postoji u većini demokratskih zemalja, ograničenje koliko jedna stranka može da potroši u okviru izborne kampanje. Toga kod nas nema. I zato imamo ogromne razlike u investicijama. Preko 60% odlazi izborne kampanje samo na jednog učesnika. Trenutno je to Srpska napredna stranka. I to dodatno pojačava tu neravnotežu u predstavljanju pored svih onih drugih mehanizama, kao što je recimo funkcionerska kampanja koja se čak i ne vodi kao plaćena promocija, jer je to nešto što navodno rade državni funkcioneri u okviru svog redovnog posla. I to je još jedna stvar koja je vezana za ODIR-ove preporuke. Oni su mnogo puta tražili da se upravo to pitanje reši, a nema rešenja ni u ovim nacrtima zakona koji su danas. Kažete, nema ni u ovim nacrtima zakona, ali čak nema ni u ovom dokumentu. Evo, ja sada držim rukama dokument koji sadrži tih 25 preporuka ODIR-a i sadrži, dakle, ono što je ODIR rekao i ono što je status implementacije, u stvari ono što je odgovor vlasti, na koji način će oni promeniti i u stvari implementirati te promene. Međutim, upravo za ovu stavku koju ste vi rekli, dakle, zakon obezbediti jasno razdvajanje aktivnosti nosilaca vlasti u okviru vršenja svoje javne funkcije i aktivnosti tokom kampanje, to je stavka 5. Kao što vidite,
prazno polje. Ja sam tu stala znak pitanja. Također, nadležni organi treba da spreče zastrašivanje i vršenje pritiska na birače, uključujući na zaposlene u javnim državnim. Također, prazno polje. A čini se da je ovo, bar u onome što opozicija konstantno u svojim medijskim nastupima spominje i podsjeća, da su ovo nekako dva ključna zahteva koja su ostala bez ikakvog plana implementacije. Pa da, ne samo opozicija, to pominju svi koji prate izborni proces, pominje se zato što to jeste nešto što veoma utiče i na opredeljenje birača i što može na kraju krajeva da ugrozi i suštinu same demokratije. Pomenuli ste ta prazna polja. Taj dokument je bio u nekom drugom obliku, odnosno informacije iz tog dokumenta su bile u nekom drugom obliku dostupne pre nekih dve nedelje kada je održan jedan sastanak radne grupe Vlade Srbije i gde je rečeno za ove dve tačke, ove dve ODIHR-ove preporuke, da će se na njima raditi kroz postizanje punog konsenzusa, tako neka formulacija, odnosno nagovešteno je da se to ne može odmah rešiti, nego da eto, to će biti nešto što će da se dogovara u dužem vremenskom periodu. E sad, mi imamo na tu tvrdnju jedan, čini mi se, prilično dobar kontraargument. Mi smo već ranije, kada je prošli put zakon o sprečavanju korupcije bio u Skupštini kada se razmatrao, da li predlog jednog amandmana, jednog člana koji bi uredio pitanje funkcionerske kampanje, tako da se praktično spreči organizovanje tih promotivnih događaja ciljano u doba pred izbore i da se to potom predstavlja kao da je reč o redovnom poslu javnih funkcionera. Dakle, već postoji, ako bude postojala spremnost, već postoji konkretna norma, konkretan predlog koji bi mogao da se usvoji i da praktično već od sutra ili već kad prođe nekoliko dana postane deo naših normi. Kad je reč o pritiscima na birače, tu nije reč samo o zakonima. Oni su naravno i sada zabranjeni. To su i sada krivična dela, ali problem je što tužilaštvo ne ispituje takve pojave i pogotovo ne ispituje blagovremeno. Ne poziva građane pred izbore da prijave da li trpe takve posljedice, da li ih neko šikanira u vezi sa glasanjem i onda naravno da se problem ne rešava. Da, spominjete taj zakon o sprečavanju korupcije i o finansiranju političkih aktivnosti. Da li bi... I imamo znači i najavu od strane premijerke na koji način bi se ovo promenilo. Šta je ključno? Vi ste također u svojim podacima izneli da je u toku kampanje su porasle, dakle, kažete, promotivne aktivnosti javnih funkcionera poput posete različitim opštinama u toku kampanje su porasle za 330% u odnosu na isti period prethodne godine kada nije bilo izbora. Šta je to što u zakonu mora da se promeni pa da se ovakve stvari spreče? Pa mi duže od decenije pratimo funkcionarsku kampanju po istoj metodologiji i ona uvek pokazuje, uvek su rezultati takvi da se višestruko povećava obim takozvanih redovnih aktivnosti javnih funkcionera. Kada dođe kampanja i ono što predlažemo je da se obim tih aktivnosti ograniči zakonom samo na ono što je zaista neodložno i gde je propisano da upravo taj funkcioner mora da učestvuje. Primere radi, ako imate ministra saobraćaja koji obilazi gradilišta, nigde u zakonu ne piše da on to treba da radi, da on to mora da radi, ni u kampanji, ni van nje. Pa pošto ne piše, pošto to jel da nije obaveza. Nije u opisu posla ministra saobraćaja. On to može, nikomu to ne zabranjuje. To je okej. Znači, on to može, ali ne mora. Znači, naša poenta našeg predloga je da javni funkcioneri, kada teče kampanja, rade samo ono što zaista moraju, što ne može niko drugi da obavi osim njih. A očigledno, obilazak gradilišta može da obavi neko drugi umjesto njih. Posete opštinama. Imate ministre zdravlja, prosvete, sporta, kogod bilo, koji se sete, jel da, baš pred izbore, pa pogotovo kad se izbori održavaju u svega nekoliko opština, da baš te opštine posete i da tamo vide se sa ljudima iz Doma zdravlja,
nekog sportskog kluba i tome slično. Dakle, to su očigledno promotivne aktivnosti koje jedini cilj imaju u tome da obezbede dodatnu promociju u terminima koji se ne plaćaju. Dakle, sve će to biti u nekom informativnom delu televizijskih radio i emisija ili novina. To je, dakle, kad je reč o funkcionerskoj kampanji. Ima u ovim predlozima, naravno, i nekih korisnih stvari. Recimo, jedna promjena koja se predviđa za zakon o sprečavanju korupcije je da će agencija biti dužna da u toku kampanje objavi u roku od 5 dana svoju odluku o tome da li je funkcioner povredio zakon. I to je nešto što oni su i do sada, u dosadašnjem tekstu zakona, imali obavezu da tu odluku donesu, ali su ju objavljivali tek kada protekne rok za žalbu. Pa se tako desilo. Evo, mi smo u nekoliko slučajeva podnosili prijave u prethodnoj kampanji protiv dvojice ministara i jedne predsjednice opštine. Agencija je utvrdila da su oni povredili zakon. Znači, mi smo te prijave podneli u novembru. Agencija je utvrdila da su oni povredili zakon i dobili smo obaveštenje od agencije o tome u februaru ili martu. Dakle, 4 mjeseca posle i onda to više nema nikakvog efekta. Jer nema promptne reakcije koja bi mogla da spreči. Da ne govorimo o tome što su zbog tih povreda dobili opomene, nejavne opomene, iako je očigledno da je reč o smišljenom kršenju zakona i zloupotrebi sajtova i zvaničnih naloga na društvenim mrežama za promociju stranke u kampanji. Da. I sve ovo govorimo u trenutku kada su beogradski izbori već raspisani i kada je za Srpsku naprednu stranku, odnosno sada jednu tu širu koaliciju okupljenu oko Srpske napredne stranke, kampanja već počela i to su argumenti i razlozi zašto koalicija NADA danas neće biti zajedno sa vama i sa ostalim predstavnicima na tom sastanku. Kažu pa kako u sred izbornog procesa da se menjaju izborni uslovi. Ima li smisla taj njihov argument? Pa ima, naravno, sa pravne strane i sa stanovišta elementarne pravne sigurnosti. Tokom jedne izborne kampanje se ne mogu menjati pravila koja se odnose na tu kampanju. Dakle, to je neki opšti princip. Ali možemo se setiti uopšte ne tako davne, 2020. godine, kada je upravo u sred izborne kampanje ne samo da su menjani zakoni, nego mislim da su neki čak skroz novi doneti i, dakle, ne bi nam bilo prvi put. Sve to zavisi, znači, sa pravne strane, da, zaista taj argument stoji. Opet, ako pogledamo faktički šta se dešava na terenu, izborna kampanja je samo formalno počela jer su izbori raspisani, ali još uvek nemamo nikakve, recimo, predizborne oglase, skupove i tome slično. Pa nemamo predizborne oglase, ali imamo, evo, predsjednik privremenog organa grada Beograda, Aleksandar Šapić, najavljuje besplatne udžbenike ili novac u protivrednosti koliko košta za sve beogradske osnovce i srednjoškolce. Nije li to u ovom trenutku ta izjava, nije li ona kampanja? Da, da, jeste, naravno, ali samo da zaokružim misao. Tako da moja poenta je bila, ako se relevantni učesnici na političkoj sceni sporazumeju da se neki propis promeni, iako je kampanja počela, to bi tim promjenama dalo određeni legitimitet, je li tako? Znači, to je nešto što mislim da bi ovdje trebalo da se kaže. I na kraju, mislim da bi bilo korisno, makar da se i sa zakašnjenjem, jel da, nakon raspisanih izbora, uredi ovo pitanje funkcionerske kampanje na način kao što sam predstavio pre par minuta. Ovo što radi gospodin Šapić jeste ne samo da je smišljeno, jel da, zarad promocije na izborima i većih šansi, ali je problematično još iz brojnih drugih razloga. Ovdje je reč o privremenom organu grada Beograda. Dakle, ne o skupštini, gradonačelniku koji odlučuju u punom kapacitetu i njihovi poslovi bi trebalo, već i po zakonu o lokalnoj samoupravi, da se odnose samo na stvari koje su tekuće ili su neodložne.
A ovde najave podele nekakve pomoći koja možda nije postojala pre u tom obliku se nikako ne može podvesti pod to. I reč je o jednom vidu, ozbiljnom vidu zloupotrebe javnih resursa koji smo videli i građani mogu da vide, makar Beograđani koji nas gledaju, mogu da se prošetaju. U gradu postoji 100 bilborda na kojima se gradska vlast hvali svojim uspesima i ti bilbordi stoje još od negde novembra meseca prošle godine, nisu menjani, a sve je to bilo pravdano i ugovoreno kroz jednu nameštenu javnu nabavku, čije je trajanje, verovali ili ne, 52 nedelje. Dakle, 52 nedelje, da, čitave godine, s tim da je napisano u zvaničnim dokumentima kao da će to biti u stvari 26 kampanja, od kojih svaka traje dve nedelje, ali videli smo da se ti bilbordi ne menjaju. Tako da je očigledno reč... Mahom su to bilbordi koji u stvari najavljuju neke projekte. Čini se da je malo onih realizovanih na tim bilbordima. Sve i da jesu realizovani, kako da vam kažem. Ljudi mogu da vide, ako ih zanima gde je izgrađena neka škola ili vrtić, mogu da ode tamo da vide. Nema potrebe da se grad za naše pare hvali time šta je uradio od naših para ili šta će uraditi od naših para. To je suprotno elementarnoj logici i samo je jedan od načina rasipanja javnih resursa u kampanji, a videli smo da ih je bilo dosta i da ih ima sve više pred svake izbore. Ne mogu da ne kažem da mi spremamo upravo jednu publikaciju koju ćemo objaviti krajem sledeće nedelje, gde su izlistani ti primjeri rasipanja javnih resursa u kampanji, ali i primjeri zemalja iz okruženja koje imaju propise koji to ograničavaju i sprečavaju. Da. E sad, da se vratimo na ovo. Šta bi bio, u stvari, šta je to što bi danas mogao da bude pozitivan ishod ovog sastanka i verujete li da bi on mogao da se dogodi? Pa, iz ugla gledišta organizacije s koje ja dolazim, pozitivan ishod bi bio da se uzmu u obzir ne samo one preporuke koje je vladina radna grupa odabrala da se njima bave pre nedelju dana, pre mesec dana kad su počeli na tome da rade, već da se, ako govorimo o DIR-u, pokuša nešto da se uradi sa svim preporukama koje je DIR dao. Vi ste pomenuli neke od najvažnijih na kojima očigledno ništa nije rađeno, ali tu nije kraj. Dakle, podsjećam da pored ovih 25 preporuka iz 23. ODIR stalno govori da postoje preporuke iz ranijih izbornih ciklusa koje nisu u potpunosti ispunjene. I mnogi od njih su jednako važne ili čak i važnije nego ove koje su izričito pomenute ove godine. Dakle, to je ono čemu se nadam, ajde da tako kažem, što bi bio najbolji mogući ishod. A šta će biti u stvarnosti, vidjet ćemo uskoro. Neće to biti, koliko sam razumeo, javni skup, dakle neće biti prenošen. To su također pojedini političari insistirali. Čini se najglasniji u stvari ekološki ustanak i Dragan Jovanović Ćuta je tražio da to budu prisutni mediji. Šta bi se time dobilo? Pa ja bih isto voleo da je skup javan, mada istina je također da ponekada se otvorenije razgovaraju predstavnici partija ako se zaista dogovaraju oko nečega. Hoćete da kažete da kada iza zatvorenih vrata da su možda svi spremni za neki kompromis? Ni to čak nije uvek istina. Ja sam imao priliku da budem na onim skupovima koji su organizovani na Fakultetu političkih nauka 2019. godine, koji su bili organizovani iza zatvorenih vrata, ali u realnosti tu nije bilo mnogo neke konstruktivne debate. Tako da, slažem se da bi bilo bolje da se prenosi i to je nešto što bismo i mi predložili, ali nažalost nismo organizatori ovog skupa i rešili smo da ipak dođemo da bismo iskoristili tu priliku za obrazlaganje predloga koje smo već dostavili. Da li je vlast u poziciji da ne izađe u susret ovim zahtevima? Šta se u tom trenutku dešava? Pa to je teško proceniti. Čini se kao da
da neće pretrpeti neke ozbiljne posledice vlast ukoliko ne bude realizovala sve ove preporuke koje je ODIHR dao. Nije bilo takvih posledica ni u ranijim slučajevima. Mi smo videli, ja sam vam pomenuo da postoji veliki broj preporuka koje nisu realizovane iz izbora ranijih i nije bilo neke konsekvenci za vlast. Ali ukoliko posledice budu te da opozicija neće učestvovati na izborima, da će sprovesti taj aktivni bojkot koji najavljuju, je li tu već onda vlast treba da se zabrine? Pa sigurno je da nije prijatno, jel da ne bi bilo prijatno vlastima Srbije ukoliko bi opozicija u potpunosti bojkotovala ove lokalne izbore i na taj način pokušala da izvrši dodatni pritisak. Nisam siguran da bih mogao tačno da procenim koliko, kakvi su tu odnosi snaga, jer smo videli recimo 2020. godine nešto što je bilo, možemo slobodno reći, i ozbiljnije, jel da, bojkot parlamentarnih izbora, a da je opet proteklo čak dve godine posle toga, pre nego što se vlast odlučila da raspiše nove. Ono što je ipak karakteristično za ovaj izborni proces i što je dosta ozbiljno, s čime se ranije nismo suočavali u tom obimu, pa jeste ovo pitanje realnosti biračkog spiska spram stanja na terenu, kad je reč o lokalnim izborima pre svega. I mislim da je to stvar koja bi, gde je vlast trebalo da pokaže više sluha, da makar pokuša da nas uveri da je stanje onakvo kakvim ga prikazuje. Umesto svega toga dobili smo odgovor, ja bih podsjetio da smo tražili recimo od Ministarstva unutrašnjih poslova da nam dostavi informacije o tome, o kretanju prebivališta građana, ne nekog pojedinca, ne vas ili mene, nego anonimizovano i da se vidi, da se objave podaci i da onda javnost sama može da zaključi da li je pred izbore u decembru prošle godine bio pojačan priliv građana u Beograd ili druge opštine gde su organizovani izbori iz onih opština u kojima u tom trenutku izbora nije bilo. Jer ako jeste, onda bi to bilo nešto što je snažan indikator tih izbornih migracija koje i tekako utiču na sam ishod izbora. Dakle, to su neke stvari koje ostaju kao velika mrlja i koje će opterećivati izbore u Beogradu, izbore u drugim gradovima, sve i da opozicija reši da na njima učestvuje, dakle, da pređe, jel da, preko toga što to nije rešeno pre 2. juna. A pretpostavljam da se oni nadaju da stvar može da se dovede u red do tada i da će možda ipak nešto da se promeni. Da, evo, upravo to pitam, a analizu toga možete da pročitate u Novom radaru, pa između ostalog sagovornici Vere Didanović kažu potencijalna svim sredstvima postignuta pobeda na beogradskim izborima nije dobra ni za same naprednjake, jer bi osvajanje vlasti koje bi se moglo porediti sa otimanjem neminovno vodilo ka eksploziji besa. Da li mislite i da li sad u ovim potezima i u ovoj kooperativnosti vidite taj strah od kuljanja besa ili posljedica možda nekih inostranih pritisaka? Pa mislim da inostrani faktor sigurno nije bio zanimatljiv. I da bez obzira na to što se jelda čini na osnovu nekih vesti, jelda, recimo eto, taj dolazak jučerašnji predsedavajućeg OEBS-a, sastanak sa predstavnicima vlasti, čini se kao da ne nije slučajno. Pa čini se kao da, odnosno možda vlast želi da kreira takav utisak, ali u svakom slučaju mislim da ima elemenata za to da vlast želi da se prikaže kooperativno. Eto, to je ono što vidimo. A onda, naravno, da i strani, inostrani posmatrači, inostrane organizacije ili države koje su, jel da, naročito zainteresovane za reforme u Srbiji, žele da pokušaju makar da utiču na to da od te kooperativnosti zaista nešto i bude. Tako da u tom kontekstu da, mislim da je samo otvaranje
mogućnosti za razgovor, nešto što je očigledno posledica toga šta je bilo preporučeno i šta se očekuje od Srbije. Ali s druge strane, mislim da je vlast propustila veliku šansu da ovu diskusiju otvori 28. odnosno 29. februara. Je li bio 29. februar ove godine? Jeste. Kada... Znači, odmah nakon što je ODIR objavio svoje preporuke, jer onda bi to zaista bilo mnogo uverljivija poruka da postoji istinska želja za konsultacijama i rešavanjem svih problema. Hvala mnogo, gospodine Nenadiću, što ste ovoga jutra govorili za Probudi se. Vidjet ćemo kako ćete govoriti posle današnjeg sastanka. Da li će biti nade ili razočaranja.